Danas ćemo praviti jedno lagano i jako brzo i ukusno kuvano jelo, za koje će vam biti potrebno 2 malo veća krompira iseckana na malo sitnije kocke, kao i 2 srednje glavice crnog luka. Sve sam to iseckala na jako sitno i ovako ću da pomešam. Koristim šerpu od 4,5 litre. Unutra možete dodati 1 kocku za supu ili vegete, zavisno što volite, pa to sve preliti sa 1 litar vode. U početku bit će dovoljno. Ja ću to sve promiješati i uključiti temperaturu ringle na najjače. Možete dodati kap ulja i ne morate, kako god vi volite, vidjet ćete u ostatku videa iz kog razloga zapravo možda i ne morate. Unutra ću da dodam i malo soli, a vi ćete svakako začiniti po vašem ukusu. Možete da dodate u ovo jelo i 3 čena belog luka sitno iseckana. Sve ću da promešam i dodat ću malo mlevenog crnog bibera. Neću pretjerivati sa biberom, a vidjet ćete iz kog razloga u ostatku videa. Sve sam to ostavila da počne da vrije 10 minuta. Nakon 10 minuta dodajem 2 šargarepe srednje veličine i imala sam ovdje nešto malo paradajza koji mi je ostao od salate, pa sam unutra dodala. Ovo ne morate dodati, ali ukoliko imate, daće baš stvarno jako finu aromu i ukus, pa ukoliko vam je ostalo malo salate, zašto ne iskoristiti. Pokrite i ostavite tako jedno 10 minuta da se sve zajedno kuva, tako lepo vri i stvarno jako lepo miriše. Nakon 10 minuta dodat ću oko 600 grama mladog kupusa. Njega sam namjerno dodala ovako kasnije zato što je mlad i bit će stvarno jako brzo gotov. Sada možete da prelijete sa još 1 litar vode. Sad ćemo ovako da izmešamo i ovo je stvarno jako brzi recept. Pokrite i ostavite da se kuva narednih 10 minuta. Nakon 10 minuta vidimo kako je mladi kupus već tako lepo povenuo, ali dalje ima svoju boju. I ja sam ovdje imala nešto malo suhomesnatih proizvoda. Imam ovako malo kobasice domaće, pa ću iseckati na sitno i nešto malo šunke, a vi možete iskoristiti nešto iz vašeg frižidera šta imate. Stvarno ovaj ručak je pogodan da možete da improvizujete zavisno od toga šta imate i šta volite. Ja sam praktično da kažem čistila frižidera, napravit ćemo nešto stvarno jako fino, ukusno, zdravo, brzo i mislim da će vam se ovaj recept dopasti. Ja ću da sipam još 300 ml vode, da promešam i da ostavim tako pokriveno da se kuva još narednih 15-20 minuta. Ja sam u međuvremenu isprobala i dodat ću sasvim još malo vegete, a vi svakako probajte pa začinite po vašem ukusu. Tako sam kuvala narednih 20 minuta. Od kad sam dodala kupus i to je bilo sasvim dovoljno vremena da se lepo raskuva i krompir i sve ostalo povrće. Sada u jednu malu posudu dodajem srednju kašiku brašna i mlevene crvene paprike. Sve to zajedno izmešajte i ovo je zaista jedna jako lagana zaprška. Uzet ću vodu iz ovog našeg variva, pa oko 2-3 kutlače bit će sasvim dovoljno. I sad u ovom trenutku se trudite da odmah ovo sve promešate kako bi se lepo rastopilo brašno i paprika, pa dodajte unutra. Vatru sam smanjila na srednju, inače svo vrijeme se kuvalo na nešto ispod najjače, a sada kada dodajem zapršku, temperatura je srednja. Još ću dodati malo paradajz pirea ukoliko ga imate, daće lijep ukus. Ako nemate, možete ga slobodno izostaviti. Ovako kuvajte nekih 5 minuta, zatim isključite vašu ringlu i možete poklopiti i ostaviti tako još nekih 5 minuta. Za to vrijeme jelo će se tamo fino prohladiti i stvarno jako lepo miriše na kobasicu i ima tu neku dozu ljutine koju ja obožavam. Nadam se da će se i vama dopasti ovaj predlog tako jeftinog, brzog i ukusnog variva, kuvanog jela koje možete pripremiti za samo 40 minuta. Možete svakako napraviti i malo jaču zapršku ukoliko volite gušće. Ja sam željela da bude ovako malo čorbastije. Hvala mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno.